Sutradan se mali princ vrati. Više bi valjalo da se vraćaš u isti čas, reče lisica. Ako dolaziš, na primjer, u 4 sata posle podne, od 3 sata ću početi da ti se radujem. Što se čas tvog dolaska bude približavao, bit ću sve srećnija. U 4 sata ću već biti uznemirena i zabrinuta. Otkriću cenu sreće. Ali ako budeš dolazio u bilo koje vreme, nikada neću znati u koji čas da pripremim srce. Potrebni su obredi. Šta je to obred? Zapita mali princ. I to je nešto gotovo sasvim zaboravljeno, reče lisica. To je nešto zbog čega se jedan dan razlikuje od drugih dana. Jedan čas od drugih časova. Naprimer, postoji obred kod mojih lovaca. Oni četvrtkom igraju sa seoskim devojkama. Četvrtak je zato veličanstven dan. Prošetam se do vinograda. Da lovci igraju bilo kad, svi dani bi ličili jedni na druge i ja nikada ne bih imala praznika. Tako mali princ pripito mi lisicu. A kada se približi čas odlaska, ah, uzdahnu lisica, rasplakaću se. Sama si kriva za to, reče mali princ. Nisam ti želeo ni malo zla, ali ti si htjela da te pripitomim. Naravno, reče lisica. Ali ti ćeš se sada rasplakati, primeti mali princ. Naravno, odvrati lisica. Znači da ti mene dobijaš ništa? Dobijam, reče lisica, zbog boje žita. Zatim dodade. Idi i ponovo pogledaj ruže. Shvatit ćeš da je tvoja jedina na svetu. Vratit ćeš se da se oprostiš sa mnom i ja ću ti pokloniti jednu tajnu. Mali princ ode da ponovo vidi ruže. Vi nimalo ne ličite na moju ružu, vi još niste ništa, reče im on. Niko vas nije pripitomio, a ni vi niste nikoga pripitomile. I moja lisica je bila takva kao vi. Bila je to samo lisica slična 100.000 drugih. Ali ja sam od nje stvorio svog prijatelja i ona je sada jedina na svetu. A ruže su bile jako zbunjene. Vi ste lepe, ali ste prazne, reče im on još. Čovjek ne može umreti za vas. Svakako, neki obični prolaznik bi verovao da je moja ruža vama slična. Ali ona sama značajnije je od svih vas zajedno, zato što sam nju zalivao, zato što sam je stavljao ispod staklenog zvona, zato što sam je zaklanjao od vetra, zato što sam pobio gusenice s nje, osim 2-3 zbog leptira. Zato što sam nju slušao kako jadikuje ili se hvali ili ponekad čak i ćuti. Jer je to moja ruža. I on se vrati lisici. Spogom, reče mali princ. Spogom, reče lisica. I evo moje tajne. Ona je veoma jednostavna. Samo srcem dobro vidimo. Suština je očima nevidljiva. Suština je očima nevidljiva, ponovi mali princ da bi zapamtio.